Zadaje mi udar fatalan. Ma dođi, dođi ove noći dok sam sam. Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi vlog. Znam, dugo me nije bilo. Da vam kažem, pre 4 dana je izašla moja nova pesma sa Famousom, Steve Kicks Famous, dođi dođi. A danas je meni poseban dan, mom bratu Jovanu je 18. rođendan. Sedim kod frizera da se sredim, da se uljudim, što bi se reklo. Tako da trčim na stanicu da stignem na bus. Tako da kad budem bio blizu frizerskog salona, snimam vam svime, zapratite brzo Steve Kicks, dođi crta, official je crta. Slušajte pesmu ovu novu, dođi dođi. A ja se javljam kad stignem kod frizera. Ljudi, stigao sam. Jedno 5 minuta ranije, sad je 11:55. Tako da sad čekat ću možda još minut dva, pa upadam ovo pre da se šišam. I još išao sam se. Sad idem kući lagano pešaka, lepo je vreme. Idem kući da se stuširam, malo da iščilujem, izblejim, tipa tamo oko 2-3 da se spremam, pa da idemo do Temerina, tamo inače slavimo Burazerov rođendan, tako da vidjet ću da pitam ove iz benda da li mogu da uradim tonsku probu, samo noću da otpevam moju prvu pesmu, tako da snimat ću vam i kako budem pevao mojih svih 6 pesama, tako da jedva čekam da snimam dalje, šta će se dešavati u toku rođendana i tako dalje i tako dalje. Ništa, ovako idem sad kući da se stuširam, malo da izblejim, tako da javljam se kasnije. I ljudi, spreman sam, kao što vidite, natodno moje standardno kako se uvijek spremam. Krećemo za nekih 10-15 minuta, sad je 14:46, tako da stignem blizu restorana kad uđem, snimam vam sve. Snimit ćemo malo restoran da vidite kakav je to, a mi se idemo kod restorana. I stigli smo ispred. Tako da, evo stavit ću ovdje, ne moram da krećem kameru. Stigli smo, band još nije stigao, on će stići za nekih pola sata, tako da sad ću da vam snimim malo iznutra. Stigao band, tako da, evo ovo zvučenje, tako da, jedno zvučenje, drugo i treće. Ovi pevači.
nama sve su žene oko mene, noćas nema mira, ne sve kući da se grene, harmonika svira. Sve su žene oko mene, jednako nijedna, još moja bila mi. Da me digne, puno, puno votke, da me sutra stigne. I pesme tužne, da me drže duže, noć je da se ostaljeni druže. Malo, malo red... I ja si ne zaboravio da imam vlog, brzo mi pošto rođen dom i lepo. Evo sam samo noćas jer nisam iz razloga nešto mi htjelo da radi i nisam mogu da pevam. Bilo je fino juče, baš se sad poveo, onako, razjela je napunio 18. Bilo mi dobro, izašla je pred 5 dana moja nova pesma, Stefke X, Famous Duđi Duđi. Brzo je prošao rođendan, baš mi proveo sam se. Nisam htio baš teo puno da snijem, htio sam ovako budem sa krugu porodice i krugu najbližih. Tako da bilo je lepo, vidjet ćete i restoran kako izgleda. Tako da ljudi, ne bi više da dužim, lajkajte, šerujte, komentarišite, slušajte novu pesmu, slušajte i ostale pesme. To je to što se tiče ovog vloga, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav od Stefketa i od editora. Ćao!